Ništa. Ništa mi se radilo ceo dan danas. Nisam. Pope, što sam danas vidio čudo. On mu daje snagu da živi u harmoniji sa ženom, sa porodicom, sa sobom. A onda mu da slobodu da bi čovjek mogao da pronađe put do savršenstva, do Boga u sebi. Mog najboljeg prijatelja još iz detinjstva, iz vrtića, što bi se reklo, koji ima nadimak Bure. Otko ti je? Moje devojke. 1000 evra i nima kas. Čovek plaća struju, ja plaćam struju, on plaća struju, svi plaćaju struju. Ma šta mi se dereš, bre, to izlazi napolje, te više nisam videla ovdje. Ja samo radim svoj posao. Koliko ti treba vremena da skupiš novac? 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana.